ja to ljudi pričaju, ja to, mene ne zanima. Ne, sad samo ću vam kažem da ono što vam se sve ovdje plasira, i to je provjerna informacija, da to kao klan, samo Kija, Luna, Sloba, Sloba, Luna, Kija. I da ste vi nosioci, da kažem, celog ovog realitija, jeste delo, hvala Bogu, ali moram da vam kažem nisu. A mene to ne interesuje. Ja, meni je i drago. Interesuje. Ne, veruj mi, meni ne da ne bih to hoće, ja mesto molite, da budemo sutra da odim. Molite, sam to kažem. Ovo, ne zanosite se mnogo, postoje ovdje dosta priča i dosta za zavrzlama koje još uvijek nisu rešene, koje još uvijek nisu... A što ti to meni kažeš? Pa kažem, ne tebi, kažem inače. Da, ja te ne znam kao neko ko misli da je jako što... bitan onda. Da pričam o tome. Meni baš izgleda, izvini, eto, meni izgleda Kija. Da ja vam dam kada, ja to nikada. Ki ikonuje kada se priča o tome. To treba nekim drugim ljudima. Molim te, izvini što prekidam, ali moram da napomenem te strane. Luna, Kija, Luna, Kija. Pa ne, to oni pričaju, ne ja. Sve to niste centar realitija i to je to. To ja nisam rekao. Ne, nego mene upravo je ona podijela.